tako na tu priču. Evo da se završi aplauz, pa ćemo da se čujemo bolje. Dakle, Luna i Sloba razgovarali su o Kristini. Čuli ste šta je Luna zamerila ili kako god to da nazovemo Slobodanu. Možemo da čujemo vaš komentar sada vezano za sve ovo? Ja iskreno opet slabo sam čula šta mu je zamerila. Čula sam samo... Ona se pribojava da ne doživi ponovo, da, dakle, pa, definitivno Sloba da, pa, osjeća krivicu. Da, da. Pribojava se da Kristina opet ne krene, kako ona rekla, da povraća, da lupa na vrata kapije, da će Sloba ponovo da bude uz nju. Ona je to drugačije rekla, ja sam sad baš onako plastično prepričala. Pa to je to što sam rekla, verovatno. Ona ima neki strah, osjeća neki strah da će Sloba njoj da se vrati i da... Verovatno A šta vi vidite u Slobodan? Samo tu krivicu ili kako god to da nazovemo, pa zbog toga ima taj odnos sa Kristinom ili se kako za drugari negde komentarišu. Definitivno promenilo nešto što od razgovora Kristine i Lune, što od sahrane Kristininog oca. I krivicu i čovek je, brate milini, od krvi i mesa, mislim, verovatno da ne može 5 godina tek tako da izbriše, ne znam, stvarno. Ali krivicu definitivno, to je on i sam priznao, on stalno viče, kriv sam, šta god se desi, on je kriv. I krivica je definitivno, i čovek je verovatno, i neko sažaljenje osjeća prema njoj i pomogneš čoveku kad vidiš da mu je loše i nepoznato, ma kamoli nekom s kim si proveo 5 godina. Mm-hmm. Mislim, da je to ljudski. Da. S njegove strane i to ne treba osuđivati. Pojedinci komentarišu da je ovo Lunina taktika kako bi tebe napravila žrtvu i kako bi na taj način došlo do pobede. Mislim da ne. Oni su već par puta izglasili da njima pobjeda nije bitna. Mm-hmm. Ni jednom, ni drugom. On bar se izglasio da je on dobio svoju nagradu, ako je to tako. Mislim da nije. Dragane? Ne znam šta bi rekao. Stvar što ga tiče, mislim, on šta god s tog drugog, to je da je Bože opet da nešto dođe da Kristina, on će sigurno prići. Uvek će prići, znači to daleko od toga da će on ju gledati nešto da je loše, ali nešto da će on gledat, biti sa strane, neće sigurno. On je takav, jednostavno, on uvek stavi druge ispred sebe. Uvek mu je drugi bitniji od samog sebe i to će uvek, on će takav uvek biti. Možda će ga ova zadruga malo promenuti, ali on je takav. Da će on uvek staviti ispred sebe sve, pa onda on. Takav je. Eto i vi da nam date negde vaš komentar, pojedinci i u zadruzi komentarišu da je ovo možda Lunina taktika da... Ne, uopšte ovo sad nisam slušala. Meni je toliko dosadno više. Mislim, ona uvek vrti istu priču, kako je ona zaljubljena, kako se to njoj nikad nije desilo. Pa kada ti se desi s 12 godina? Mislim, ne razumem. Drugo, prosto ne shvata da ona njega sve vreme guši. Ja mislim da ona njega guši. Jel vi vidite da ona njega guši? Mislim, ja ne znam zbog čega vama to... Okej, iz svojih nekih razloga. Mislim da shvata, ali da... Teško vam je da kažete. Vi vidite... Nije. Mislim, ona stvarno njega guši. Zadnje vreme, da. Na stranu Kije. Ali, pazite, na zadnje vreme, zamislite kad izađu napolje i kad krene taj neki život. Mislim, to je stvarno sad već davljanje i straha nekog njenog. Pa ne možeš ti ipak da se takmičiš sa nekim s kim je on bio, osim pusti ga ako te... Ali on je uverava neku suprotnu. Ali ona njega pustila, ona je njemu, ja koliko sam upućena, da ona njemu rekla, da ona njega pušta, da... Svaki čas dođe i čevrlja nešto. Da, i upravo se vraća. Nije tačno, uopšte da ga je pustila. Da je on jednog momenta sam se vraća, da je prilazio. Drugo i Sloba mora da ima, mora da bude jasan i glasan. I to je zamerka moja na njegovo ponašanje. To da. Nije se izjasnio, nije jasan. Zameram što ne ustane i što se ne izjasni. Sin curira, ja sam vam odmah... To je njegov život, njegov problem, imaš pravo da se izjasniš šta ti otiš. To ne sme da radi ni jedan muškarac. Samog njega. I ako voli Lunu, ako je zaljubljen Lunu, reci, ustani, takva i takva stvar. Volim je, zaljubljen sam, niko nema prava da mu se meša. Ako je opet obrnuto, ako je Kija u pitanju, ustani, kaži, nemoj da povređuješ ovu drugu. Reci na čemu. On je već to uradio, pa je uradio na početku. Naravno, to ne može. Šta su uradili sa tu? Nema povratka. Sad kažem, možda je ovo bio šamar Kiji da se opasulji u smislu onog, ako je to bio nekim, mi to ne znamo. Ne znate sigurno ni vi što ste mu bliski sve detalje, a ne mi što to posmatramo i što smo samo navijači. I imam pravo da navijam za ovu ili onu stranu. Imam pravo da osudim kao gledalac jer mi je to servirano. I evo čak i da komentarišem javno. Znači, ono što je bitno i ono što je vrlo važno je to da je moje mišljenje da Sloba odavde treba da izađe potpuno onako opušten, slobodan. Pa na kraju
On odlučuje šta će da odluči. I to je za njega najbolje. To davljenje, gušenje po ćoškovima, to stvarno van svake pameti. To ubija svakog. Ja mislim da bi ja zamrzla tako neku osobu da me toliko davi. Majke mi, ja bi bežala, ja bi trčala po toj farmi, krila bi se po nekim ćoškovima. Mislim, pored toliko divnih stvari koje se između ostalog tamo dešavaju. Evo, gledala sam malo pre košarku igre. Taj Sloba nije zapevao normalno za ovo vreme. Zbog čega? Čime se opteretio? Ti si pokazao da si s Lunom sve vremena očigled svi u nas, iako to mi nismo podržali, konkretno ja, jer ja kažem institucija brak za mene je zakon. Zamislite da se vama sad neko umeša u brak. Naravno. Naravno da ćete se boriti za svog čoveka kakvi god da ste za njegove roditelje ili za njega. Borit ćete se za to. Pevao je Sloba, a onda je došlo pa do te dileme da li peva Kristini ili peva Luni. Pričat ćemo svakako kasnije i o tome. Pa i to je smešno oko pesme, ko je kome, što si to pevao, što si njoj to pevao. To su zigurski problemi. Van pamet, meni to stvarno nije normalno. Ali to su dečije postavstva. Slobodan je ove nedelje kao potrčko od strane zadrugara izglasan da ide u izolaciju. Viktor je od strane gledalca, a Mina je direktno nominovana. Mina je onako baš zaslužila to. Zaslužila. Ajde još jednom da se podsjetimo kako je to izgledalo.